Dobar dan predraže, novi dan ova sreća, neko manja, neko veća. Glodar beli, sreću deli, ako ima sreće da si na strani istog tog glodara, ako opet nisi, onda bubonska kuga ti ne gine. U svakom slučaju, predraže, koliko čujem, ti si ove nedelje bio vredan, proteklih 7 dana bavio si se domaćim, a boga mi i stranim temama. Kaži ti mene, šta tebe to tako žulja, a da je interesantno za naše slušalce? Pa nije da me bilo šta žulja, nego mi pade na pamet zato što imam ja tako neki prijatelja koji su slični tebe skloni teorijama zavere, pa smo nešto pričali o tim teorijama zavere i ja sam samo njemu rekao da od tih silnih teorija zavere ja poprilično verujem u dve, a ove ostale ne, a to je u 11. septembar onaj napad na one dve kule bliznakinje da je nije bilo tako ko što se nama priča i druga stvar je sletanje na mesec. Ali sad pusti sletanje na mesec, nego zašto mi je zanimljivo ovo prvo? Zato što je jedna od teorija je kod ovog bombardovanja kula bliznakinja, a ja u nju verujem da je to sve nameštaljka, znači američka i jevrejska u pozadini, da se napravi jedan incident koji će kasnije da bude povod da se sad napadnu Irak i Afganistan, da se po svetu izigrava policajci, da se poubijaju ovi muslimani, da se mnoge stvari prevrnu. Znači, trebalo je povoda i razloga i zato su sami namestili da pobiju ono malo ljudi, kažu 2000, a opet tu ima mnogo čudnosti, ali sad govorimo, to sam samo pomenuo. E sada, po meni potpuno ista stvar, a kazat ću šta mi je to danas došlo pa da pričam o tome, potpuno ista stvar je se po meni desilo, evo sad je godišnjica u Izraelu, kada je Izrael doživeo ovaj napad od ovih mudžahedina sa svih strana, kad su im pobili onu decu ili ne znam koga su god naišli u svom napadu i sad se postavlja pitanje, kao i kod Amerikanaca, kako to da Izrael, koji definitivno ima verovatno najjaču obaveštajnu službu, jel tako žive gde jesu i moraju da bi preživeli u svetu, njihov Mosad. S druge strane, već imamo i dokaza i priča da su vrhunski nekad vođe Hamaza ili ovih Palestinaca bili u stvari na kraju izraelski špijuni koji oni na vrhu. A posebno pazi u današnje doba mislim elektronike, tehnike i tako dalje da tvoja služba ne može da otkrije da će 40.000 ljudi da krene u napad i da će da bude ispaljeno toliko raketa i tako dalje, to je znalo. Ajde da uzmemo jedno 5-6.000 ljudi koji su učestvovali u tim napadima, a da ne zna svemoćna obaveštajna služba. To je meni neko pričao. I ja danas, pazi, danas je bila slika, pošto su Izraelci ubili ovog zadnjeg, sina se zove, ne mogu se setim kako, Sviner ili tako nešto, vođu Hamaza, i sad su Izraelci pokazali snimke iz tunela njihovih i ovog dok je bio nekada u tunelu. Znači, ovi Izraelci čak u njihovim tim tunelima imali su kamere da snimaju šta se dešava i nisu znali kao da se napad sprema. I šta su oni uradili? Isto kao Amerikanci, oni su žrtvovali onu svoju decu i one tamo ljude da ovi krenu da naprave taj masakr. Pustili su ih namerno, a onda su to iskoristili za da kažemo, kontranapad. Evo, dok mi pričamo, ja sam sad bio ovako pred razgovor da vidim da li ima neka zanimljiva tema, pa mi je ova našla. Današnja je vest, na primjer, da je 87 ljudi pobijeno u jednom napadu Izraelaca danas, evo, dok mi pričamo. Sutra će da bude još i više, verujem, i ne znam, bre, ti znaš bolje cifru, čini mi se 40.000 ljudi da je pobijeno do sada u ovom ratu i ja mislim da su ovi to napravili namerno, znači ove su pustili da pobiju njihove stanovnike koje su žrtvovali i onda su uradili ovo što jesu po istoj formuli, apsolutno ili vrlo sličnoj onom septembru
11. Evo, to sam teo ti kažem, nećemo više o međunarodnim temama, ali to mi je ovako bilo zanimljivo zato što sam danas video, to mi je bio u stvari, ajde, povod da ti se javim sa ovom temom, zato što sam danas video, pazi, snimke izraelske iz tunela gde prolazi ovaj njihov šef. Znači, oni su imali između ostalog i kameru u najskrivenijem tunelu zato što se tamo gazda nalazio. Znači da su bili svuda i nisu znali za napad. To po meni nije moguće. Ne znam, jel ti smatraš da nisam u pravu? Vidi, ti, pazi, sukob traje godinu dana, što oni nisu mogli u tih godinu dana da postave kamere. Ajde, ako su već planirali da ga ubiju, znači u toj nekoj pripremi morali su da ga nadgledaju, znači na osnovu čega si ti izveo zaključak da su ti snimci od pre godinu i nešto dana. Drugo, šta je manjkavost te tvoje teorije, kao i svih vas koji volite te teorije zavere, koje nemaju osnova, neke imaju, neke nemaju, mada teorije zavere suštinski se na kraju ispostave da nisu ni teorije zavere. To je da... Zašto misliš da su službe sve moguće? Na kraju krajeva, ja koliko znam, Mosad spada u vrh, ali ne spada u baš da je onako najobaveštenije na svetu. A drugo, ja mislim, a ti to znaš bolje od mene, da većina službi gradi famu o svojoj moći, nepogrešivosti i tako dalje, ono čuveno ozna sve dozna, udba naša sudba. Pa nešto nisam ubeđen da oni baš mogu, osim ako ne žele da budu baš toliko svemoćni i svemogući da su svakom elementu, znaš. Ne, pazi, razumem tvoje primetbe, ali ovo je bila, pazi, ja razumem da ovaj Mosad naravno nije svemogući, da ne može da im pronađe sve njihove neke ćelije i sve njihove, na primjer, oni koji dolaze sa bombom pa se raspadnu, pazi, oni bi ga zaustavili da su mogli. Međutim, nisu ni oni, što ti kažeš, naravno, sve znajući i sve mogući, ali operacija ovolikih razmera, sa ovoliko uključenih vojnika, sa toliko uključenih ljudi koji će da krenu, pazi, to je prevelik projektat da bi mogao da ostane nezabeležen od nekog od tih agenata, kao i u Americi, pazi, i oni imaju svoje, pazi, njima tu sada dolazi čovek koji dolazi da uči letenje, ali ne uči sletanje, nego samo poletanje, razumeš, u nekim tamo školama, a to se ne primeti. Pazi, ali sve si ti upravo, mi isto imamo primere. Tipa i Zorge i Tricikl, odnosno naš Duško Trifunović, su obaveštavali Staljina i mnogi drugi da će biti da je plan Barbarossa kreće, pa opet su Nemci uspeli da iznenade i to su milionska armija. Drugo, nisam siguran da je baš 40.000, mislim da je manje njih krenulo. Znači, sve je, kako ti kažem, uvek postoji mogućnost nekakvog previda. Možda su oni žrtvovali, ali vidi, ako pričamo o tom konfliktu tamo, nemam nikakve, kako da kažem, nije mi zanimljivo, nije, ali u svakom slučaju moje su simpatije uvek na strani Izraela, jer da smo mi radili ono što je radio Izrael, ne bi nam šošoni sad dole divljali po jugu Srbije i ne bi pravili probleme. Mislim da to tako treba. Čak i da su žrtvovali 2000 ljudi, nikakav problem ja ne vidim u tome da smo mi žrtvovali 2000 ljudi, očistili južnu pokrenu i završili priču jednom sa svakda sa šonima, što je potpuno po meni legitimno i svaka država pravo se brani. A da ne idemo dalje do toga da ja i dalje ne razumem one morone koji i one bezmozgoviće koji su na strani Palestinaca, tog isto Hamasa koji je igrao fudbal srpskim glavama u Bosni. Postoje slike, postoje snimci. Znači svaki idiot, ja nemam drugi termin, ili bezmozgović ili kako god, koji ima nekakve simpatije, samo neka pogleda slike odsečenih srpskih glava koje drže pripadnici Hamasa i neka onda kaže jeste, ja sam za sirote Palestince. Ti sirote Palestinci nisu imali milosti prema nama 90-ih, ne vidim zašto bi imao bilo. Ne, pazi, ajde da ti ja kažem, pošto odranije znam da nisi ljubitelj ovih internacionalnih priča, evo da završimo sa ovom, eto, na početku, ali ja bi sad nešto rekao, a kazat ću ti zašto. Znači, vest koja je sad vrlo vruća, kako bi je rekao, je da je, ajde sad ti čitam vest, glumac, scenarista i muzičar Nikola
Pejaković Kolja postavljen je za novog direktora drame Srpskog narodnog pozorišta, a za direktorku baleta Aja Jung. TNP gde? U Novom Sadu? U Novom Sadu. Dobre. Oboje. Dobre. E sada, sad ko ne prati ovaj malo zbivanja, ovom našem glumcu Nikoli Pejakoviću Kolji, koji je inače iz Banja Luke, rodom, njemu su, ja sad zaboravih pre koliko meseci, pre nekoliko meseci, on ima neki bend, pa je hteo u dvorani MTS-a, zakazan mu, nam je bio koncert, pa mu je koncert bio otkazan zbog njegove političke aktivnosti, je naglo je počeo da hvali litijum i krenuo sa ovaj uz predsjednika Vučića. Ova Aja Jung, ona je uvek bila uz predsjednika Vučića, pa je sad malo pojačala. A ovaj i onda inače, jel ti znaš kako je pravo ime Aji Jung? Ne. Adriana Krtolica. Ona se zove Adriana Krtolica i ona je rođena ovaj u Bosni, znači Republika Srpska ili Bosna, ne znam gde je. Znači dva bosanska kadra, kako bi ti rekao, nam dolaze u Atinu Srpsku i to da vode Srpsko narodno pozorište i balet. Ali šta sada, šta je meni sad najzanimljivije iz ovih vesti? Meni je tu najzanimljivije da ti u Srbiji imaš, naravno, pretpostavljam, jako mnogo mlađih ljudi ili srednje godine, jel tako, koji su, hvala Bogu, tako i treba, ambiciozni da nešto postignu u svojoj profesiji, u svojoj karijeri, možda i oni da postanu neki šefovi, direktori, jel tako, lepo je, čovek i treba da se nada i da teži tako ka nekom uspehu. I onda kad vidiš ovu vest, onda, a nije to ni prvi ni zadnji put, jel tako, nego se potvrđuje, onda sva ta omladina, deca ili ovi nešto kasnije, ako nisu shvatili, onda shvate da je u Republici Srbiji put do nekog uspeha, da kažem, ili do nekog mesta ovaj ozbiljnijeg, da upravlja nekim institucijama, isključivo vodi kroz dupe uvlakačenje prema ovaj vrhovnom komandantu i predsjedniku svih Srba, Aleksandru Vučiću. Pazi, to je jedini kriterijum da ovi ljudi dobijaju, tako je i direktor ovaj Narodnog pozorišta postao Goncić, zamisli. Goncić postao od svih glumaca koje imamo ili od svih režisera ili scenarista. Pazi, sada ja nisam... Ajde, rekao ti, ok, možemo, složimo da je Goncić fleka. Koga bi ti postavio? Pa ne znam, stvari, ja opet kažem ti, sigurno ove ne bi poslala. Pazi, evo ti imaš, na primjer, u svoje vreme, ne samo da ti kažem... Ja nisam ekspert za balet i stvarno ne, ali što se tiče Kolju, tu se ne slažem. On je prvo profesor glume, koliko ja znam. Ne, ne, dobro, u redu, ali gledaj, samo ti kažem. Evo ti, u listu Novi standard, kako je nekada bio nezavisan, a sada nikad ne piše loše o Vučiću, tamo je izašla i Aja Jung sa Dorćola, na primjer, izašao tekst, e sada ti kažem samo podnaslove. Gramzivost bez granica, to je prvi podnaslov. Drugi podnaslov je Pandorina kutija, znaš. Tako da oni pokazuju ovu Aju Jung kao jednog prevaranta, pazi, opet Adriana Krtolica, znaš, da promeni ime u Aja Jung da bi izigravala neku kao jevrejku da joj to pomogne u karijeri, što je i pomoglo. Ali opet ti kažem, ako, jel ti misliš da bi ovaj koga ti voliš, ajde u redu, nema veze, Nikola Pejaković Kolja iz Banja Luka, jel ti misliš da bi on postao direktor drame Srpskog narodnog pozorišta da nije rekao da litijum treba da se kopa? Znaš kako da ti kažem, što se tiče, kako si rekao, da li bi postoje ili ne bi? Ne bi. Ne bi postao. A vidi, mislim, ti si sa određenom observacijom u pravu, ali nije uopšte, ja ne vidim problem ko je direktor drame i baleta. Koga briga? Ajde, budimo realni, koga briga za to? Meni je problem, dobro, ali sad čekaj, pazi, ali ja tebi meni kažem... Meni je problem ko je meni ministar
ministar energetike, ministar rudarstva, ministar financija, ministar građevine. Ma stani bre, brate Nenade, ali pazi, ovde se po tom kriterijumu, koje... Ovde se sve radi po tom kriterijumu. To ti, ti imaš, na primjer, ja sam ubeđen ako imaš društvo pecaroša u Ovči, na primjer, da će tamo da izabere ovog pozitivnog. Ja ti hoću ti kažem, ajde da ne idemo sad, da li je lično koja, kakav je lik, mnogi kažu da je on simpatičan i okej lik, on je bio scenarista i onih odličnih serija Meso, Kosti i Advokado, ja mislim da se zvao ovaj, i ne bi nešto, ajde sada ti se vezuješ za neke likove, ali nisu likovi bitni, nego je bitan taj sistem. A vidiš kod druga Tita Bravara, na primer, on je postavio za, na primer, prvi predsjednik udruženja pisaca Srbije 1946. godine, kad je uzeo vlast, on je tamo stavio Ivo Andrića. A što ga je Ivo Andrića, molim? A što je stavio Ivo Andrića? Što ga je voleo? Pa zato što je bio, što je, ti misliš da Ivo Andrić nije zaslužio da bude na tom mestu? Ja njega stavio što ga je voleo. On je dao, ne znam koliko silne pare, da se lobira za Krležinu Nobelovu nagradu. Pa dobro, jeste to kasnije bilo, je bi ga pazio. To je Andrić se izjašnjavao kao Srbin i bio srpski diplomat i tako da. Nego ga je stavio što nije imao koga. Pa dobro, pazi. Evo ima sad ovu seriju, spominju sve te likove, kako se zove, koga je mogao da stavio? On nije imao koga, čoveče. Pa dobro, ajde, ali pazi, ja seriju nešto nisam gledao, ali ti kažeš... Andrić je najveći koji je ostao u zemlji, koji nije emigrirao. Dobro, ali pazi, opet, pazi, kod nas, kod druga Tita Bravara, nekih 70-ih godina, znaš, da ne računam kasnije, jer on je kasnije odlepio i on je, Bravar je kasnije čisto se ovako samo šetao dok su drugi vodili politiku i on nije imao pojma, bar jedno 10 zadnjih godina svog života, ali dok je bio u formi, razumeš, ti si imao opet kod nas i sad se, mi smo imali, na primjer, ajde da ti ja, pošto sam ja mašinski inženjer, pa ajde da ti kažem iz neke struke koje sam ja imao, mi smo imali kod Tita izuzetno uspešnu svetsku kompaniju Energoprojekt, koja je radila po svetu, radili projekte i tako dalje, i tamo je bio direktor, čovek koga svi znaju, koji je izuzetno sposoben i napravio tu firmu. S druge strane, imao si onaj, ne znam... Šta je poenta priče? Samo mi to reci. Šta je poenta priče? Da mi imamo ovde budale na svim mestima, evo ti Toma Mona, tvoj prijatelj je Bigar. Znaš ti koliko je koštalo nas to što je Energoprojekt, 25. maj, autoput, idane na mostogradnje, svi ostali radili po tim nesvestanim zemljama. Koliko su milijardi dolara da godišnje davali našoj takozvanoj nesvestanoj braći? E pa dobro, to je sad bio internacionalizam, politika, revolucija koja traje, Trotski. To je bila surova realnost, da u trenutku kada se raspada Jugoslavija duguje 30, ondašnjih 30 milijardi dolara. I tako dalje, i tako dalje. Znači, vidi, pusti me tih priča, ja ne sporim da SFRJ nije bila ozbiljna država, jeste bila ozbiljna država po mnogim parametrima u odnosu na ovo danas, ali da je bila smešna... Pa sačekaj čoveče, ali gledaj ti šta se ovde dešava, ja sam to ti već jednom pričao, pazi, u svim ovim zemljama ozbiljnim, jako, jako ozbiljna ljanlik, jako ozbiljan lik je šef obaveštene službe koje postoji u toj zemlji. U mojoj Australiji to Azio se zvali ili Ozio se zvala njihova UDBA, u Americi je TCIA ili KGB ili ne znam koji. I tamo se na ta mesta se znači stavljaju kadrovi koji su najžešći, koji imaju 20 godina nekog rkanja i kokanja po toj obaveštenoj službi da bi dotle stižao, a mi stavimo ovde Orlića, pa Orlića gnjidu jednu, kaka se ne rađa, govnara jednog dupe ovlakača, a pre njega bio Bata Gašić. Dobro, vidiš, Bata je nepogasa se tako loša, ali pazi, koji su to kadrovi? Gledaj Vulina, čoveč. Šta je za tebe merilo dobro i loše? I šta je, kako ti da staviš bilo šta drugo? Ovde hvale Stanišića koji je za vreme Milošića, koji je bio na školovanju u Americi. O čemu mi pričamo, bre? Šta ti sad otkrivaš upu na Saksiji da ovde vladaju strane sile od 903. na ovom? Ne, ja ne govorim da vladaju strane sile, to je druga tema, nego da postoji, pazi, kod ovoga... U nekom sistemu, izvini, predrže, u nekom sistemu koji je normalan, koji je dobar, koji funkcioniše, policiji, kakve veze ima, da li je, ako je policija kvalitetna ili služba bezbednosti kvalitetna, taj titular je nebitan.
A dobro, kako nije nebitan, treba staviti na vrh nekog normalnog. Pa šta je za tebi normalno? Pa ja mogu ti kažem šta je nenormalno, jebi ga, razumeš, nenormalan ti je Toma Mona, pazi, Toma Mona ti je nenormalan tip da bude, evo, da ti, kažem ti opet, ja, ako bi, mi o tome nešto nismo pričali, ne znam koliko, ali ako bi ja, ovaj naš vrhovni komandant, verovatno ima čak i nekih dobrih stvari koje je uradio i nekih onako nikakvih i nekih jako loših. I po meni njemu je najtanja stvar, apsolutno najtanja stvar kadrovska politika. Te se on izuzetan broj puta pokazao tu da to ne ume da uradi, pa pazi, i mi imamo bre, imali smo, evo, skoro se pojavljivala sa, ne znam koji je, podsjeti me ti posle koju je izjavu imala sad neku budalaštinu, skoro naša premijerka, jel tako, i ona ti je kadar koja je došla, koja pazi, polupismena, završila neki fakultet u Americi, ona ne zna da govori, dilea. A što zamisli da ti staviš ljude od znanja i integriteta na ta mesta, pa oni će njega da izguraju. Ja se ne slažem s tobom. On za sebe i svoje gazde vodi briljantnu kadrovsku politiku. Razumeš? Zamisli da neko dođe, ti si sad naveo primjer iz tvoje struke, recimo tebi ili ne znam, meni da neko postavi da budem, vodim sekretarijat ili ministarstvo u mojoj struci. Pa da, evo, Grčić je, pazi. Poslu bih ga rekao, ajde, beži, bre, razumeš, šta se baviš. Pazi, ali dugo vremena je Grčić bio, na primjer, najlepši primjer, razumeš, da čovek koji je bio vlasnik pečenjare, fantazija, postane... Ali ima neke sličnosti, čekaj, ne možeš reći da nema sličnosti, razumeš, pečenjara i termoelektrana. Pa ima, kako, pa... Pa radi na ugu jedno i drugo, šta? Pa dobro, upravo si. Pa nešto su pogodili, znaš, nije to da je on postavio, na primjer, ko što imaš, kako se zove, na primjer, postaviš nekog sportistu ili ono bivšeg sportistu sa kupljenom diplomom da ti vodi najveći grad u regionu, na primjer. A dobro, pazi, gledaj, da li si ti čuo skorašnju izjavu naše bivše premijerke, a sad predsjednice Skupštine, koja je rekla, a ispravi me, ja koliko nisam najbolje zapamtio, da je u stvari mnogo lakše da čovek uspe u inostranim državama nego ovde. Izvini, to je odlična ti tema, to je naša najveća medijska zvezda, JJ. A, izvinjava se, pomešao sam. Rekla da u jednom divnom razgovoru, ja ga stvarno preporučujem svima da odgledaju, ono je ko ima stomak i ko hoće da sluša gluposti koje se emituju na nacionalnoj frekvenciji, ona je izjavila u jednom trenutku da u Americi nije problem uspeti. Ko uspe u Srbiji, taj u Americi će lako da uspe. Ona to verovatno govori zato što ona ide sada da prati ove izbore u Americi i ja pretpostavljam da će ona da se kandiduje tamo. Ono, mislim da ona očekuje barem da bude guverner neke od država, to je minimalni položaj, ako ne i nešto više, jer Bože moj, u Srbiji je jako teško uspeti, a u onoj laganoj Americi koja je tako i mala, neka zemlja nebitna, tamo, kako si uspeo u Srbiji, ideš odmah se kandiduješ, kakav Trump, kakva ova cigančica, kako se zove ova, Biden? Harris, Kamila, kako se zove. Jeste, kakvi čoveče, mislim, oni su nule, bre, to ovde, ti završiš akademiju za mlade lidere, ti si spreman da vladaš Ameriku, to je poenta priče. Ima tu neke, sada ti kažem, kod te Jovane, slažem se što si rekao, ali ima tu nekih i zanimljivosti, znaš, jer vrlo je zanimljivo, ja i dalje nisam kao ti, razumeš, čovek koji ovako glorifikuje ovu zemlju Srbiju, da je najveća na svetu i da su Srbi najstariji i da nema boljeg piva od Valjevskog i da nema boljeg jela od Kaj. Tu se slažem, apsolutno. Ja sam tu objektivniji da u ovim stranim zemljama, znaš, ima i nešto bolje, ali ono što je objektivno... Koje je bilo bolje od Točanog Valjevca? Pa dobro sad, ajde, možda, ali predsjednica, premijerka je rekla da ona voji Zaječarsko pivo, znaš, i to sad ne može. Ono kad je Heineken u pitanju, šta, kako da ne voli. Ne, ja ti kažem, ona i liči na prosječnog radnika na građevini, to mora da se prizne. Da. Znaš, kad je stavi šlem, onako sitna, razume se, onim šlemom, znaš, ono malo kukovi širi, da ne kažem, znaš, nosi one uske sakojčiće, razumeš, onako i liči na nekog pomoćnog radnika tamo da prinosim alter majstorima i tako. Ima neke sličnosti. Znaš šta, nas je stvarno
znaš šta, nas je stvarno, ajde da ne bude vređanje, ali ipak činjenica, znaš, da mi imamo dugo vremena, imamo taj tandem Vučić i Ana, sad se to malo promenilo, ali na primjer imali smo to dugo godina i pazi, vrlo je zanimljivo da mi smo imali ipak objektivno gledano sa strane ovaj fizičkog izgleda jednu jako ružnu žensku osobu i jednog ružnog muškarca ovako na čelu države, i to baš ružnog i baš ružno. A što je najzanimljivije, sve pokazuje to, e to je jedna stvar da ja tvrdim da je to tako, da mi imamo, ako nemamo najlepše žene na svetu, onda smo sigurno zemlja među najlepšim ženama su naše u svetu. Možda jedino konkurenciju možemo da imamo u sibirskom delu Rusije, i s druge strane... Misliš, oni sibirski medvedi su zgodniji od ovih naših napucanja? Da, on malo su čupaviji, i isto ovaj, lepe su ove brazilke, tu ima malo mešavine rasa, ali 100%, pazi, to sam razgovarao sa strancima koji su dolazili u Beograd, pazi, meni tu dolaze stalno neki stranci, ovo ono, pa kad prođu Knez Mihajlovom, oni onako zevaju, okreću se i tako dalje, a i svaki grad, eto u Nemačkoj, na primjer, ima tako neku Knez Mihajlovu, to smo mi pokupili to sa zapada, i svi ti gradovi imaju neko šetalište, ali toliko lepih devojaka tamo ne možeš da nađeš. I druga stvar, ajde tu možeš i da se složiš, ali druga stvar, ja ti dajem na primjeru opet zemlje Australije, ne mogu da nađem ovaj neki drugi primjer, jer tamo sam živeo. Naši ljudi, mladi, koji su otišli kao inženjeri, ekonomisti ili lekari, stomatolozi, ako imaju, oni su svi tamo, da ti ja kažem, napravili dobre karijere. Svi su tamo napravili dobre karijere, retko su oni koji su, na primjer, a kao stručnjaci, kako bi ti rekao, propali. Zašto? Zato što su naši ljudi, ovaj, pored toga što su, ajde da kažem, žene prosečno lepše nego druge žene u svetu, i ja sam ubeđen da su i naši ljudi prosečno pametniji, sposobniji, nekako ovaj snalažljiviji, ali pre svega pametniji, da tako kažem, jer uspevaju u ovim malo intelektualnim poslovima najviše. Ja ne mogu da ti nabrojim koliko ja naših ljudi tamo znam. E sad, što su se oni asimilovali vrlo brzo tamo, to je sad druga stvar. Ali tamo imamo mi dobar broj naših ljudi koji su na vrlo visokim mestima, naročito u ovim kompanijama kao menadžeri, tamo gde se nešto radi, gde je potrebna neka ovaj pamet. I tu sada, tu blago možeš da kažeš da ova Jovana i ima ovaj neku, ima tu, što je najzanimljivije, neke istine, ali ovi tompusaši ovde koji su preko SNS-a se obogatili i voze ove Maseratije tako što su krali od uvukli se u mafiju sa izgradnjom puteva ili sa, ne znam, sečom šuma i tako dalje, to takvi, razumeš, teško da bi tamo uspeli, jer je tamo mafija ozbiljnija, znaš, tu mafiju vode tamo Italijani. I ovi, na primjer, tu ne možemo da se probijemo. Znaš, jer kod mafije, iako se mi hvalimo da mi smo u Srbiji, imamo negde mafije, mora se priznati da mi smo jedino poznati u Evropi kao likvidatori. Hitmen, što se zovu, to uglavnom Srbi rade, međutim, ovu mafiju, tamo drogu, korupciju i tako dalje, tu su mnogo sposobnije one divlje nacije, znaš, od nas. I tako da ovi ovaj gospođa Jeremić Puleni, s kojima se ona druži i ona lično, ovi koji su dospeli do tih visina kako jesu, tamo to uspeli ne bi. Ali ovi ljudi, što je najzanimljivije, koji ovde ovaj tavore u nekim kompanijama zato što nisu članovi SNS-a pa su na nekim mestima, a stručnjaci su, e ti ljudi, pazi, ti ljudi bi tamo u inostranstvu po meni mogli sjajne profesionalne karijere da naprave. Znaš šta, ti si rekao jednu istinu, da naše žene zaista spadaju u red najljepših, međutim, mislim da je to fama koja je bila, znaš. Naše žene od... Su poružnele ili još? Izuzetno, devojčice, pa usudim se reći do zrelih žena, sada imaju, te prati taj trend da liče na, da vole da imaju velika dupeta, velike grudi, one pućaste usne, znači da to bude neki afrički
ideja lepote i one žele da liče na one Afrikanke ovo, što tamo se šetaju gole, polugole sa ne znam onim lišćem, samo pokrivaju taj, ovo, što bi se reklo, zonu srama. Četiri listića, jedan napred, jedan nazad i dva gore na grudima. Čak ne nose sve po tim malo slobodnijim van naseljenih mjesta, ne nose ni te na grudima. Tako da ne bi se složio da ovaj trend sada koji se, znači pumpanje usana, ne znam, obrve, treba vidjeti da ne nabrajamo šta sve ove žene rade da bi se unakazile i da bi ličile na crkinje. Ovaj, mislim da nismo više u trendu. Jedino gde nas sada vade, oni nas spremaju za novu porno, odnosno vidim da se sprema otvaranje velikih javnih kuća i tako dalje. Znači, shvatili su mentalitet u stvari, da te drolje koje ovako se droljasto izgledaju, da je vreme da to konkretizuju svoj izgled. Znaš, i da se to strancima pružamo zadovoljstvo, kao što su Mađari jednom trenutkom tako bili centar porno industrije sveta, tako da plašim se da se to sprema i kod nas. Ne znam koliko to pratiš, ja sam slučajno naišao, pa samo da malo kopam po tim sajtima, to je bilo zanimljivo, vidim da sve više ima ovaj domaćih izvođačica i na Pornhubu i na onim ostalim sajtovima. Tako da, ne znam šta ti kažem, što se tiče ta lepota, plašim se da mi kao i sve ostalo volimo da upropastimo ono što nam je Bog dao. Ja se ne slažem, samo ti kažem, stani ovdje, samo te prekinem, pazi, ovo što si ti rekao, ja, na primjer, sticajem okolnosti, sam ovdje živim zadnjih 50 godina na Vračaru. I sad se manjim prekidima, sa prekidima, da. E, ali gledaj ovo, sada i ovdje na Vračaru, ovo što ti pričaš, mislim da je centar ovih starleta koje su napravile silne ove operacije. I ovdje svaki dan, pazi, ja i kad izađem u ovoj mojoj ulici, svaki dan možeš da vidiš scenu, svaki dan, pazi, ne sad ti pričam nešto video jednom, a to ti je da imaš jednu starletu koja usne onako ko da su izjedale pčele, ona obučena u neko zlato, sija, ne daj Bože, obavezno kera nekog malog ima i vozi onu džipčinu nekog Mercedesa, najveće koje može, ovako po ulicama. A pazi, obavno se, a kad se parkira, parkira se gde god stigne. Gde god stigne, na pešački prelaz, na ćošak ulice i tako dalje. I takvih ima ovde, kažem ti, u epicentarim je ovde na Vračaru, da ti ja kažem, ajde, u redu, ako ima ovih mlađih ljudi ili drugih ljudi kojima se takve žene sviđaju, meni ne, ali ajde, mogu da razumem da neko i to voli, na primjer da ima usne od pola metra ili tako nešto. Ali ja se nadam, a ti evo čovjek živiš sada na selu, ja ne verujem da takve likove možeš da nađeš u Rumi, u Sremskoj Mitrovici, ne znam, u Valjevu ili Gornjem Milanovcu i tako dalje. Ja se nadam da je ta izopačenost, znači što ti kažeš kod ovih naših mlađih sestara pravoslavnih, kulminirala u ovim mestima gde ima para. Znači, Vračar je po statistici mesto sa najvećim prosečnom platom u Srbiji i tu gde ima para, tu i dolaze ove koji sve to rade za pare. Ja se nadam da ovo što pričaš, da su nam ove žene poružnele zbog operacija i ovako, što sada ovako, kako bi ti rekao, kopiraju neke strane primere, ne daj Bože, ja se nadam da je broj takvih zanemarljiv, ali su vidljive. Dobro, ja ću ti samo reći, samo se ti nadaj. Pa dobro, ajde. Ali moram nešto te pitam, vidi, kad si spomenuo, naši ljudi su snalažljivi. Reci ti meni, si ti u mladosti se bavio švercom? Jesam, i to dosta, moram da ti kažem. Pa dobro, vidi, i ja sam, u 90. godinama, kada prosto nekako bio si primoran, jel tako, da se snalaziš. Ali znaš šta mi nije jasno, ti si malo stariji, bavio si se dosta švercom, ja sam samo eto iz moranja. Da, pazi, imao si ti ta zlatna vremena šverca. Kako nisi bare ministar energetike, majku mu, razumeš, ove švercovo patike, hvali se s time, razumeš, i postao predsjednik. Kako to može, jel? Gde smo mi pogrešili kad nismo od švercera postali politički lider ili državnici ove zemlje ili barem kandidati zemlje? Ne, sad mogu da ti kažem moju teoriju. Sada kad čitaš po novinama, malo zagrebeš,
imaš tu da ponekad nađeš i detalje iz života sadašnjeg ovoga sadašnjeg vrhovnog komandanta i uglavnom njega predstavljaju kao jednog blentonju u srednjoj školi koga su svi zajebavali i lupali mu čvrge i koji ni u čemu nije uspeo da ovaj uspe i koga su svi izbegavali onako kao seljačinu iz Bosne koji je tu došao, znaš. Vrlo je slična situacija na primjer kod Siniše Malog, jebi ga, koga su svi izbegavali u školu, pa kod onog Stefanovića koga su i Slina zvali. E sad taj tip koji nikad nije ovaj takvim tipovima, tim blentonjama su u stvari bili uvek uzori ovi mangupi. U, vidi ovaj, on se tuče, on ide ovamo, on ovaj švercuje i tako dalje. I onda oni sad pokušavaju da prikažu sebe kao takve, jer su im to bili idoli. Pazi, naš predsjednik je rekao još težu glupost, pazi, od ove, kaže, ma ja sam, kaže, bežao iz u vojsci, kaže, beže u grad. Pazi, čovek beže u grad i on sad to prikazuje sebi kao jednog mangupa, razumeš, šmekera koji je sad iz vojske preskočio ogradu pa beže u grad. I to ti je isto i sa, e, on je šverco pa pantalone. Pa ja sam, imao si njegovo priče negde, ja sam se tuko kao, znaš, ranije. I to je, znači, želja nekog da se predstavi kao, znaš, nekog polu mangupa, šmekera, koji je tuko, koji se švercovo, koji je bežao. Zamisli, čovjek pobegao iz kasarne u grad, razumeš, bez dozvole, i on se time hvali. Znači, on je čovjek, kako bi ti rekao, ovaj, s kojim bi neki psihijatar trebao da popriča i to malo duže i detaljnije i da mu objasni koje on ima komplekse i koje ima probleme, pa da ga ubedi da to ne iznosi na svetlog dana, da se ne blamira. Meni je veća blamaža što se hvalio da je bežao iz vojske u grad nego što je švercovo patike. Ne znam, ne slažem se tu, ovaj, ili ti ovaj misliš da su ipak patike, švercovanje veća stvarova? Znaš šta, to što je bežao, to vojska generalno radi. Pa to rade svi, jeba, da, sad u vojsku. To nije nešto, kako bi ti rekao, to nije nešto čime treba se hvališ, ko to nije uradio, taj nije bio u vojsci, mislim, ne zoveš. To ti je koji bežanje s časova ili bilo šta, mislim, to je normalna stvar da gledaš da uvatiš krivinu. E sad, ja, da, nisam, ti si u pravu, znaš, ja lično ne verujem i slažem se ja s tobom, on meni ne deluje s obzirom da su ga u srednjoj školi zvali Snežana, za to imam čak i svedoke. Ovaj, nisam ja siguran da on baš bio takva mangupčina da je išao u tursku švercovu robu, prodao patike, jer ovaj, pošto smo oni generacija, ja nešto nisam ubeđen da, a znam ljude u to vreme koji su to radili, to nije bio ni malo lagan i nije to bio posao za decu i nisam čak ni uveren da bi neko puštao decu u ono vreme, što ti kažeš, one države da se švrckaju preko granice, nose neku robu, valjaju, pa ide na pijacu, znaš. Ali pazi, u redu je to ako je tu izmišljena priča i ti to pričaš ortacima. U redu je to ako to pričaš na glavnom odboru. Čak i u redu je to pričaš i kod nas u Skupštini. Ali meni to ne smeta što on glumi ludilo. Znaš, to je njegovo pravo da on glumi. I njegovo pravo ako ima neke probleme da prosto ih ima. To je tako, svako od nas ima neke svoje bubice. Ali meni smeta, znaš, da ipak predsjednik moje države u nekoj zvaničnoj poseti tamo ide i priča kako je on valjao, bio valjator, razumeš? Ima bi malo smeta. Pa, moram da priznam, znaš, čak on je zezu Ivicu što peva, što je meni opet ono, znaš, eto, čovjek dokupo se mikrofona, mikrofon je zeznuta stvar. A voli. Pusti ga kad voli, znaš. Ali baš da ideš da pričaš, znaš, onda jednom, mislim da jednom inteligentnom i uvežbanom uhu koji to čuje govoriti mnogo o zemlji, znaš, ako tebi ne znam, predsjednik neke države možda se hvali da je završio neki prestižni fakultet, da je imao dobre ocene, da je, razumeš, ima neki fini pedigre, bi bavio se sportom, nekim humanitarnim radom, znaš, a ovaj se hvali, ja sam valjao falš patike iz Turske. Znaš, mislim, malo mi je to, kako bi ti rekao, znaš, u to vreme ja se sjećam, kaže, ti si stariji, možda se sjećaš, znaš, nije turska roba baš bila kvalitetna, razumeš, i onda je turska roba bila, kako bi ti rekao, ono što su danas Kinezi, pošto Kineza tad nije bilo kod nas. To je bio sinonim ko nije mogao sebi da kupi prave Nike koje su bile relativno skupe i retke po komisionima, nisu sad prodavali u prodavnicama. On je kupovao te turske Nike, kako se zove, lepio ovaj, ili peglom ili nečim one Lacoste, pošto je tad Lacoste bila popularna, one krokodilčiće, ili kao neki moji drugari, ovaj,
uzme jedno krokodila, pa ih onda pre nego što izađe uveče ušiva i tako dalje. Tako da, znaš, nekako... Pa ja da ti kažem, ja sam samo bio jedno, dva, tri puta u Turskoj, ali znam, na primjer, da si tamo mogao da nađeš majicu La Costa, razumeš, krokodilčić, a na leđima piše Adidas, jebiga. Na primjer, i to je bilo, jebiga, u ta vremena, znaš. A na primjer, oni su u prodavnicama su ti nudili, pazi, daju ti onako, ti dođeš, kupiš, oni Turci su u to vreme, ne znam sad, bili dobri i uvek prijatni, krajnje prijatni kao prodavci, počastite i kafu, čaj, ovo ono, i onda kad odlaziš, onda ti poklone nešto, znaš, kad si već napravio pazar, i meni su jednom poklonili šaku ovih krokodilčića malih, ako mi treba, razumeš, on mi da, čovjek, evo, kaže, ako ti treba, ja kažem, u redu, dobro, to su bila neka simpatična vremena, ali vidiš po ovoj priči, kad ti gledaš ovo šta izjavljuje, ajde sada, Jovana Jeremić, pa šta izjavljuje predsednik, pa šta izjavljuje ministar za dva jaja i tako dalje, onda stvarno jednom momentu, znaš, vidiš onu seriju o Šojiću, koja je bila Bela Lađa, i o tom liku, koliko je to blisko stvarnosti, koliko je blisko stvarnosti, i ponekad koliko stvarnost čak ide i iznad te serije, razumeš. Na primjer, pokojni scenarista je mogao, na primjer, samo da skida ove fazone Vučićeve ili od ove Jeremići, da ih stavlja ovamo, da pokupi fazon i da ga prenese i da ga stavi na Šojića. Ne, naravno, zato što ne možeš izmisliti tako nekakvu glupost. Ne, Šojić je pritom stvarno lik, on je postojao, to nije sporno, mislim, ne kao Šojić, nego nije to ništa sporno što se toga tiče. Ali ja hoću da kažem da, znaš, mi se opet zabavljamo nekim stvarima na kraju, svim tim glupostima, a za to vreme prošlo nam je u Skupštini ona priča o litijumu, prošlo nam je to, bio onaj protest zemljoradnika, uopšte nigde ga nema, ništa se ne dešava. Naši seljaci kad su mogli da prodaju skupu pšenicu i skupo, kako da kažem, kukuruz i tako dalje, država im je to branila, i sad je cena 4-5 puta manja. A ova godina nije bila rodna. Znači, vidi, mene to više žulja. Znaš, početak priče bio da li Kolje i Java Jung, odnosno kako si rekao, Krtulica, mislim, vidi, ne možeš da je zameriš, vazi, s takim prezimenom što je promenila, objektivno, znaš. Pa dobro, je što jedan reče tamo, video sam komentar, kad sam je našao, kaže, i ja bi promenio, kaže. Pa realno, vidi, da ti kažem, a sad pazi, priča o tome da su baš Jevreji toliki volovi, da su popili to, da ona rekla, ja sam Jevrek, oni kao, da, dođi, sestro, ajde, kako se zove, znaš, nisam baš ubeđen da je to. Mislim da je to više marketinški urađeno da bi se budale, kao i ona priča s početka pecele o tome da je ona moćna i šta ti ja znam. Ali nebitno da zaboravimo gospođu ili gospođicu Krtulicu, u svakom slučaju meni je to veći problem, znaš, što stvarno nas bre blamiraju, mislim, dosta više, znaš, jer ja vidim da su većini komentara kao, eto, on je to pričalo u petu gluposti. Pa nije problem u tome, problem je što stvarno kakav ti utisak ostavljaš u nama. Daj, čoveče, nemoj, daj, neka ga neko savjetuje, bre, neka priča nešto, razumeš, ono, pravio sam orgije, znaš, mislim, ne znam, uvo sam ribe, znaš, ono, kao klinac mogo sam da teslačim 12 sati u cugu ili nešto tako, da glumim, brate, mangupa, razumeš, a ne, valja to raturske robe i to boflo robe, razumeš, sa 15 godina, koji kasnije postaje predsednik države, mislim, stvarno, pazi, od bravara nama pada kriterijum, znaš, ovo je bar imao neki zanat, bre. Razumeš, pravio, ne znam, u Osijeku, gde je ono, ti to znaš bolje od mene, ti si morao da znaš sve te, šta je naš maršal. Priče o Joži, tako se ne zvao. Ne, priče o Joži, nemoj da dvezaš. U knjigama su nam pokazivali slike koju je ono, koje stepenište, ne znam, ogradu koju je pravio i tako dalje. Tačno se zna, ja sećam Kuklinac, mislim da je Osijek bio, pa ne znam, slika fabrike Škoda gde je radio i onoj radionici vagona i tako dalje. I u redu, čovjek imao neki zanat, bre, pazi, baš valjator, pa nema se zezamo. Čak i nije ni pravi valjator, nego ono švercer, onaj najobičniji, kako da kaže. E, zato ti kaže, mene samo brine, zašto ti i ja koji smo švercovali, nismo predsednici države? Šta se desilo? Šta ti u našim životima desilo da su mi morali završavamo neke škole, a ne da budemo predsednici ili barem ministri?
financije, pa, ne znam. Znaš šta, nismo bili pametni. Znaš, ja, znaš da kako je, znaš, ja mislim da većina ljudi, evo i ti i ja imamo, kad krenemo, ali da gledamo ne privatan život ili tako dalje, nego oduzmemo samo tu profesionalnu karijeru. Da gledamo sad svoju profesionalnu karijeru, nije profesionalna karijera, naravno, ceo život, ali ajde da gledamo samo profesionalnu karijeru. Ja, na primjer, sam imao jedno 3-4 momenta u toj profesionalnoj karijeri kad sam mogao da sam nešto uradio što mi se nudilo da mi sve ode u drugom smeru, u drugom pravcu i ko zna gde da završim, ili pod zemljom, ili nad zemljom, ili ne znam gde. Ali meni je, na primjer, u svoje vreme nudio Vojislav Šešelj kad je bio na dnu onako, kad je kreto, jer bili smo u Francuskoj ulici i nudio mi izuzetno visoko mesto u svojoj stranci koja je bila tad onako krš stranka, pazi se, jedno 3% ljudi. Da, posle je bila bolje. Pa ne, ali ipak se brojčano povećala, posle posto pa, nešto. Bila je krš ostala, razumeš. Pa dobro, on je tebi nudio, ti si imao, on je znao kome da se obrati, šta hoćeš. Ne, i pazi, ja tu sad pomislim, ja tad pomislim, znaš, deću s ovom budalom, jebote, ovaj čovjek nije normalan, ovaj je otišao budalčina, deću s njim, i čak mi bilo smešno. I posle kad sam video, pazi, da su ovi svi oko njega koji su došli tu postali neki kadrovi, svako je nešto postao, pa pazi, jada da se priključiš bratu Vjekoslavu, ko zna dek bi dogurao, znaš, a i ti kažeš kako mi koji smo švercovali. Imao si švercova... švercijski pedigre, pazi, imao si švercijski pedigre, a ti to niti znao. Slušaj bre, da ti kažem, ja sam imao mnogo ozbiljniji, samo ajde da ti ja kažem, iz mog života, ja sam bio u Minhenu. U Minhenu idemo ja i naš brat, sad ne znam da li je Crnogorac ili Srbin, tad je bio Srbin iz Crne Gore. I mi idemo sa nekim kombijem koji smo do vrha napunili sa videorekorderima. Naprimjer, ima 200 komada, naređali pun kombi videorekordera, jebi. I mi sad idemo na granicu tačno u momentu kad je njegov, iz njegovog atara je bega i župe čovek carinik. I mi na njega nailazimo i ona spušta, je bega, naravno. I mi onda ne idemo auto putem Bratstvo jedinstvo Zagreb-Beograd, jer su tu teške provere, nego idemo kroz ova slavonska sela, jebote, bila je tamo neka slavonska magistrala, pa ne znam, preko Novog Sada stižemo u Beograd sa punim kombijem Panasonic NV10 videorekordera. Znači, da ti se ja pohvalim da sam ja ozbiljniji švercer bio nego tvoj vrhovni komadant. Da ti kažem jednu stvar. To znanje i ta sposobnost tebe kvalifikuje za najmanje ministarstvo obrazovanja i recimo tehnike, tehnologije. Tako. Ne, ne, financija je, bi ga na primjer. Nemaš ti te kompetencije. Znaš, ipak pa ministarstvo financija vode oni koji, znaš, su bavili se nekim drugim stvarima, kako bi recimo prodajem stanova, trange, frange, to je već onako ima nega, to, znaš, budi realan, šta, ako ti sa falšla kostama i najkama postoješ predsjednik, ti se Panasonicom i GVC-a, mislim da si kvalifikovan za tehnologiju rudarstva. Ali nije me telo, jebi ga, ti ja kažem, eto šta ti kažem, jebi ga, valjda neko ima više sudbina i to, ima sreće u životu da prođe. Znači, da li bi mi mogli da zaključimo, pošto imam jednu pesmu, naš veliki komediograf, kako ga nazivaju često, Branislav Nušić, on je imao onu pesmu Dva raba. Znaš tu pesmu? Znam. I on završava, otprilike stihovi idu, u Srbiji prilike su take, babe slave preziru junake. Srpske deca, što mislite, znate, iz ovoga pouku imate. Srpske decu, ne mušte se džabe, srpska deca u Turskoj je džabe. Ja bi tako promenio, tako da ovo neka bude naravučenije. Draga deca, predsjednik vam je dao primer šta i kako treba, ajmo svi, idite u Tursku, švercujte robu, nikad se ne zna do kog ministarstva možete na kraju dospeti.